Zola, brate, ponađenu jednu stvar. Ja i ti imamo vrlo sličnu inteligenciju. To si ti sve to mogao pretpostaviti i vidjeti. Proceniti ja situaciju. Ja sam rekao sinoć. Ja to sam mogao proceniti situaciju. Ja rekao, video sam. Je moguće da si to rekao radiš to. Zvukadori sve. Da, rekao, nemoj to više. Rekao, nema potrebe za ti. I to se moglo vidjeti još ja, par dana nemoj, sa Markom. Malo bre. Ona rekla Marku. Hoćeš da zastaviš, sam te prekinuo? Nis, ajde, završi. Znaš što rekla Marko? Ovo nam bre, Janjiš. Kad je Janjiš, ja sam zaljubljen u Sandru. Da bi je odjebu, kaže ona. A, rekao je to, jel? Da. Kaže, a, ti si zaljubljen u Sandru kao što sam imao Marka. A bila je još s njim. A Marku priča ljubavice, moja ljubavice. Šaci. Moji šaci. Muš, govno nam raspalo, znam te bilo. Ja juče navodim nju. Da se pravi pametna, zašto? U situacijama kad je s njim imala par nekih konverzacija, ja je slušam, ona navodno njemu nešto govori kako bi on trebao da se ponaša prema njoj, kako bi trebao da je odbrani protiv tebe, kako bi trebao tebe da napadne. I ja onda na osnovu tog njoj kažem da se pravila pametna jer je to govorila bez veze zato što je uopšte boli je briga za njega. Da, razumiš? Pa jes. Kao što i njega u suštini boli briga za njega. U suštini. Da se ne lažem. U suštini. I ona ustaje meni i kao, znaš, kao Zola Franke, ovu onu, znaš. Kažem ja, pa valjda si ti prije mene osjetla Franke. Zašto? Zato što ona pričala da je radila u Švicarskoj kao promoterka i to. Kurva, ma ja to, ja u to ne ulazim, to ja to znaš. Nisam rekao, niti me to zanima. Ti to znaš, ali nisi rekao. Ne. I ona kaže meni, kao je moguće, znaš, kao da ludiraš na to. Kao da hoće da ljudi ludiraju na to, razumiješ, kao prošle sezone što su. Znaš, hoću da... Ja kažem, ne. Ma ja i su nju nudili ljubre. Ja to rekao, niti znam, niti me zanima, niti sam rekao to. To mene ne interesuje, razumiješ? Tako je, lepo, fino. Na, a ona, ne, ti, još ona meni potencira, kaže, ne, ti kaže na to, ti si to rekao, kaže. Ma niste. Pa nisam rekao, ne možeš izvući to iz mene, da sam rekao kad nisam rekao. Razumiješ? Ali to ti je onaj klasično, ono, daj svi da kažu da i što nije i što jest, i da ja kažem da su svi rekli najgore za mene, samo da bi se ja na neki način branio od nečega. A u suštini se nije imala od čega braniti kad sam ti ja pitao. Ti rekao si juče lepu stvar. Poslije ćemo se poslije kad budem raspoložen. Razumiješ? Nemoj jer kad hoćeš nekomu da skineš potrebe. Kadar, samo ga iskuliraš. A te šta ti? Vrlo prosto. Znaš. A onda ona ustaje, onda kreće pričati o nekim svojima, razumiješ? Niđe veze. Burazer, ona šljaka od svoje 17. godine, sad ima 21. 4 godine u biznisu. Vidi, ja sam nju upoznao u Zadruz 2. U Zadruzi. Znam. U Zadruz 3, da. Mi smo se nešto sprdjali, zezali ja kad sam bio... Ona raskinu. Može bude cool, mi ali smo, može bude jako da. Opasna kako se. I stvarno, niti ja imam šta... Nemam uopšte problem nikakav s njom. Napoli smo se čuli, vidjeli se... Kad te ne dira, no, baš bilo u etno selu, tu u prolazu, malo... Zablijal, bez ja, ona i nebitno, ko još uglavnom, okej smo, razumiješ. Čuli se pred ulazak, ne znam nija koliko dana pred moj ulazak. Ja se čuo isto s njom pred ulazak, si ti normalan? Sad mi priča, kaže mi, Alen je sramota što te poznaje, tako mi priča. Bezobrazno, ti možda vidiš kad ti možeš baš da proceniš šta neko radi s ciljom. Sa namerom i zašto radi. Ima pravo na to. Tako? Ma ima nekom, ja ima pravo, to, ima pravo šta god, ali... A znaš šta ja sam sinoć rekao i Nevenu par situacija. E, shvatam sve. I da neko hoće da ima neki svoj pravac ovdje, svoje neko učešće kojeg se drži, razumiješ, i koje mu je, pa kažeš, zanimljivo. Ali da se ljudi, brate, da pokušavaju isfolirat nešto, na primjer, u nekim situacijama. Ali toliko providno bude, razumiješ? Ja kažem, na primjer... Očigledno. Ta je čovječ, ja to prošao u danu u srednjoj školi. Ma i u osnovu. A ne znaš što, ona pokušava da bude reality igrač, što je to savjetovao. Ona pokušava da bude, ali to njoj ne ide. Ne ide, razumiješ? Nema šlifa za to. Nema šlifa. I u tome se gubi. Sve ono što se penje na sto. Ono, juče se pela na sto kao nešto. Da vidiš scene sinuć, slušaj ovo. Ma Aleksandar, slušaj scene sinuć, slušaj, sluksem scene, slušaj ovo, Mikću. Pokušava da glumi, ja sam tako prezivao. Mikću. Pokušava da glumi nešto reality, bila s Markom, iskoristila ga juče s Mara Janjuša. Teatrališe nešto, brate. Slušaj ovo, slušaj scene sinuć. Ja je car za šankom. Čio Moj. Ja je car za šankom.
Kilo gore, kilo dole. Ne znam, imao sam ja nešto, nekih para kod sebe i cugamo mi i sad kažem ja ovom šankeru, daj reko druže, meni šta ću, daj reko caru, daj meni, daj vamo luksu i ovima, reko daj svima, reko šta će. Aj turu za svega. Ja se sprdam, razumiješ, kao prvo ima, ima 30, nije to, ima 30 ljudi, razumiješ, ja imam, razumiješ, toliko keša, niti ja se zajebam, ko da sam na polju, razumiješ. I sad luks je to skenirao. Ali nisam ja skonto da on skenirao. Nego čovjek prilazi kod mene nakon 10 minuta, kaže, brate, gdje ona tura, kaže. Stvarno. Unijem ti se Boga. Kažem ja njom, brate, reku, kakva tura, reku, možda me, ja kod tam čovjek me zajebava. Pa kaže, brate, tura zvala, za sve, ja reku, kaže, možda je pokidu kazinu, zato znam. Kaže čovjek za sve, kaže čovjek, reku, druže, šta ti je slud? Ja reku, brate, ajde ti... Ua, si brz, bato! Daj, kaže, za mene, pa daj za mene i za Aleks po pivo. Ja reku, jebi ga, druže, ne može i za tebi, za Aleks, može i za tebi. Drži, Stefane, ovakve topke love. Ko zna koliko ime, kaže, daj tu ovo ono i daj opet, tu za sve. Znaš da meni opet nije, prošli put toliko isto dobio, 8 kila. Nisam, lažiš, jedno nisam pivo nisam uzeo bio. Ja, nemoj ga gazirat, nemoj, laži. Nemam dinara. Juče isto. Evo, dinara ja nemam. Juče sam čuo da si dobio toliko para, pa sam došao da im da će mi dati. Ovako, Stefane. Pet ljudi im dolazi i kaže daj znam, mi dao si mi za kocu. Znam, dao si neći da nabrajam. 500, znam. Imam 6.000 u dugu, a nemam dinara kod sebe. Znam, kome. Tako si prošli put radio neko... Nisi uzeo nijedno pivo bio, to je poenta. Brate, i prošli put nisam. Da si me pitao, da, on me pitao. Da, ja bi se sam setio. Ma, brate, ne znam gdje sam. Dobro. Mrtav pijan je. Šalim se, bolje među oka. Ma, pijan sam bio, brate. Mislim, došao sam namjerno te pitan za pastu im da ćeš mi dati, ali... Jesam ti dao? Jesi, naravno. Ja ali, meni bi bio merak da sam popio pivo. Ja volim popio pivo. Što mi nisi rekao zvao pivo? Nisam to neću. Sa, ja sad, daj mi za pastu, daj mi za pivo. Brate, dao sam luksu. Da preterujem. Dao sam luksu. Koji mi je dao mali budžet, ma, s kim nimam ni blizu odnosno s tobom. Neću da preterujem, jok. Meni ta pastica pala ko, znaš kako prijatno. Bi. A nije to, ja znam da ti sad možda i krenem donijeti, da ćemo ti malo... Hoću, naravno. Ma zajebam se. Hoću, ozbiljno. Sjedi. Ma ne mogu sad. Ajde, sjedi, sjedimo se. A, sad ćemo. Nemoj, ajde da pričamo još malo. Ajde, vidjet ćemo. Ja. Ajde, sad. Kad budem pravio palačinke...